Titanik počinje. Ama meni počinje ispit sutra, no uzdoraj još malo. Enrico, mi doneseš kako kušin? Ma prizijamo vraga, porko bos, ča biš još da mi postelju prontamo? Ama pak, stvarno ne moram. Ne moraš njemu, ali meni biš moga. Već kad tu ležim za tebe. Men, ponalaš kužaj da. Ćemo prikurat. Ma znam da ćemo prikurat. Ča stvarno peraš da će ti vrag sutra pomoći na ispitu? Zašto ne bi? Šta ćemo? Kuši da gremo. O da! Zapri oči. San? Nisi. Lulu, li lulu, a la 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 la. La le lilo. Škužaj, ma zvučiš ko beba koja bi stila dudu. La la lulu. Mama, kako te vrag uzme. Ma, ne zezdi se s tim. Jo. Lulu, li lulu, a la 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 la, la le li lulu, la la lulu li li, a la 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 la, a la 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 li lulu, a lulu li lu, la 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 le li lulu, lulu li lu, la le li lulu, lulu li lu, la la li lu. Ah la la li lu, ah la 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 la, la lu, li lu, la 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 la, le, li, lo, lu. Ok, ma ne ni bilo la le li lo lu, nego la lu li. Ča je to? Ma tu si, kadi si? A me čapalo malo. Ma tu je. Ki?
Vrag, šalabahter, tu je. Ma, to je sigurno samo neka pantagana. Pa ga. Gremo ča. Čaj je bilo. Ko gremo ča. Čaj je. Čaj je bak. Riko. Vrag, si unutra. Ma, mi moraš pomoći sutra na ispitu. Enrico, tornai se. Kune pasan, ću pas razred. Daj šu, moraš slobodno doj van. Enrico, Ma čaj je, Enrico, tornai se. niš ne vidim. Ma čaj je. Neće da probajti. Ma ča si to napravila? Sad ću pasti ispit zbog toga. Enrico, porco, boz, gremo ča.